napišem sve i stavljaš... 295 pitanja, da odgovaraš po 2 minuta, to ti je 5,5 sati. Koji 2 minuta? Što imamo odgovara 2 minuta? Postaviš pitanje... Dok ja postavim pitanje minut, dok ti odgovoriš... Minut dok postaviš pitanje? Da, dok pročitam dok. To ne treba. Treba. A brzinski ide. Hoćeš ujutro to da radimo? Ne treba nam vremena za to. Pa šta hoćeš, u pola šest da učimo? Pa učit sa, šta hoćeš, samo raskrasnim se. Ma ne znam, nije više šta. Jedino da me u seriji, na primjer, od 50 pitanja da budu svi što znam. To bilo... A znaš koja je to vjerovatno će. A najgore ako... Na primjer imaš pravo na 2-3 greške. Ako imaš 4 greške, džaba, pao sam. Pa neće oni kao stvarno da pogrešiš. Pa hoće, stvarno, pa pa jako da. Što misliš da neće? Pa to neće. Dokumenti sve. Šta? Pa i dokumenti mi je tu i sve. Ma, ovo je reality, da možeš iz realitya da pogrešiš. Što? Pa isto šta fali? Ako dođu ljudi za to. Policajac treba da dođe. Što policajac? Komisija neka? Da. Misliš da ne mogu to da dovesti? Pogavit ćeš ovako. Kako mogu dovesti? Iz MUP-a ljude za poligraf. Oni se ne snimaju. Pa ne moraju oni snimati ove ljude. Pa kako ćeš da povlačiš? Pa ne moraju ni mene snimati da budu povlačiš. Pa oni će da te snimaju. Šta će biti? Znači, kako znao da će biti sporenja i to... Pa, koga šiša onda? A ne vjerujem da će biti sporenja, ne mi dobro dao toliko pitanja, razumiješ? Ja razmišljam kako. Jer kad bi položio stvarno, razumiješ što je tad bilo da nemam negde potvrdu da sam položio testove. Ako ih već učim. Kapiraš? Da. Ja sam još rođen u Sremskom Mitrovicu ovdje u Srbiji. Pasoš mi tu produkciju. A ne, ja pa.
zna šta će.